parole d'un maire. Просто генерация живе в иностранстве, в другой граде. Pravi se sistem polako. Prvo... Ne, ali predlog je le? Predlog je le, predlog je izuzetan. Hvala se ljudima iz te neke moje generacije koji žive u inostranstvu. Kraljevčani koji rade u Johnsonu, u Kanadi, imamo kraljevčani koji žive u Dubaju, imamo kraljevčani koji žive u bilo gde u svetu. Da se namisli, ja. Ma ja sam upravo rekao da mogu da prođu od reka ja. Što je gluđo? Što je novi? Ništa. Tako da... Nek napravimo...